Dobrodošli u šou Se nastavlja. Ako postoji osoba na estradi koja će uvek da vam izlomi osmeh na lice, to je moja večerašnja gošća. Kažu da gde god da uđe donese pozitivnu energiju, žena koja u svemu vidi lepo i siguran sam da ćemo se večera sa njom sjajno zabaviti. Ona je Zorana Pavić. Idemo. Polako. Dobro večer i dobrodošla. Ti se pojavila. Izvolite da vam se smesti. Poljubcem smo krenuli, bit će dobro. E, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Kako si, šta radiš? Pa simpatično. To je moj izraz kad i nisam fenomenalno, a ne želim da budem loše, ja kažem da sam simpatično i to su čak neki preuzeli. Dopalo im se. Dobro. Nedelja za tebe nije bila baš toliko lepa i simpatična, zbog Lani, zbog svega. Si ti, kako si ti osjećaš? Zbog toga sam ti pitao prvo kako si, zbog Lani, zbog svega. Znaš kako, zbog mnogo tužnih stvari koje su se dogodile. Ja sam nedavno jednom tvom kolegi rekla da nemam više mesta da smeštam tugu. Zato što zaista za kratko vreme toliko ljudi nas je napustilo, mojih prijatelja, potom onih koji se zovu Krv nije voda, pritom nekih javnih ličnosti koje su zaista negde nacionalno blago. I čovek, da bi to sve preživeo, zaista mora onako iz pete da vadi pozitivnu energiju, zato što smo još ovde, a generalno smo, nije filozofija to, generalno smo svi u prolazu. I dok smo ovde, nekako treba da budemo živi koliko je to moguće. I ja uglavnom, kako bih rekla, tu neku inspiraciju za tugu nalazim u muzici. Muzika mi je sve i muzika mi pomaže da i tu nekako tugu izbacim koliko je moguće. Nikad to ne možeš izbaciti do kraja, ali je svakako ventil. Mnogo ljudi je otišlo koji su meni dragi i sad, nemoj mi zameriti, ali možda, s obzirom da ovo zaista gledam šou, pa možda neko mi budemo korisni. Meni je jedan duhovnik mnogo pomogao kada mi je rekao nešto što nije, kako bih rekla, fraza, nego zaista fakat, jedan divan čovek. Sve to privremeni rastanak. I to jeste privremeni rastanak. I kad čovek nekako svoje duši objasni da to nije konačno, mislim na sve one koji više, nažalost, nisu sa nama, nekako to malo lakše nosi. A i mislim da svi mi moramo da znamo, da život nema reprizu, da uvek moramo da cenimo ovaj trenutak u kojem se nalazimo i u kojem se, da kažemo, i u privatnom životu i u poslovnom životu, da se malo manje nerviramo. Na kraju pa ništa možda promeni. Pa ne samo nerviramo, Tozo, lepo si to rekao, ali ne samo to, nego i da se manje svađamo. Ja sam nekako svoj život postavila tako i to mi je toliko važno, a mislim da nije važno samo meni, nego svima nama. Mislim da je najvažnija komunikacija. I ako imamo neki problem, najvažnije je da li je to porodični problem, da li u saradnji, da li sa prijateljem, da li s dečkom, nije bitno da se razgovara. Mislim da je to najvažnije na ovom svetu i da se tako lakše prevazilaze neke prepreke. Ako se potura po tepih, nije dobro. I to onda i jedna i druga strana trpe onda. Jer ovaj ne spava noću zato što je loše, i druga strana ne spava noću na kraju. Samo imaš bespotreban stres, a ti ga, na primjer, ujutru već rešiš i završiš, na primjer. Upravo tako. A s druge strane, znaš kako, nekad i ne znaš s čim se neko nosi. Pa onda, znaš, dolazi do tih razilaženja, možda baš zbog toga što ljudi nisu seli da porazgovaraju šta koga muči, možda i u ličnom odnosu na kraju krajeva, i tu onda dolazi do tih lomova ozbiljnih. I tako da ja, nije uopšte poenta da, mislim, nije mi uloga danas da nešto filozofiram, nego sam srećna ako sa nekim svojim doživljajima ili ako je meni neko pomogao svojim mislima, ako mogu da budem korisna, lepo. Ako bih te pitao koliko pravih prijatelja imaš u životu, šta bi mi rekla ti? Pa znaš šta, ne znam tačan broj. Dobro. Ne znam tačan broj zato što postoje prijatelji, ja ih zovem prijatelji iz prvog kruga. Dobro. I to je njih dvoje. I to iz prvog kruga, to sam ja tako nazvala, ali sam ja tokom života sticala još prijatelja. I
ne znam tačan broj, i vidi nije mali. Stvarno nije mali i ako sam na nečemu Bogu zahvalna, to je na prijateljima. Ja prijateljstvo pišem sa velikim slovom. Zaista su to ljudi koji su pomerali granice za mene. A valjda sam ja pomerala granice za njih, jer u životu jedino funkcioniše uzajamnost. Tako da, eto, nemoj da se ljutiš, ne znam tačan broj. A, dobro. Ali nije mali. Nije mali. Kako ste se upoznali ti i Ceca? Ceca i ja smo se upoznali, bio kosovski bolj, 1389. Slično rekla i ti, Ana. Da. Upoznali smo se, ja i ne znam kad smo se prvi put videli, ali smo se sretale, recimo, i u Domu sindikata je bio jedan koncert, zajednički, nešto je RTS organizovao. Ona je blizanac u horoskopu, kao i ja, čak smo isti poznat, to smo nedavno, nisam znala da smo isti poznat. To je za ljubav loše jako. Jo, to je za ljubav katastrofa, to smo se obe složile, zato što blizanci su malo pomereni. Mada bi bilo i dosadno. Zamislite da su klasični, pa to je smor neviđeni. Eto, neću da pominjem koji su znakovi smor, tamo vam posle. Šalim se malo. I kad god smo se srele na nekom snimanju i slično, ona je znala da kaže, e, blizanac, gledala sam onu emisiju, znači što je prepoznala vjerojatno te neke slične postavke. I recimo par stvari koje nas negde vežu. Tu sam slučajno saznala da... u moru, naravno, njenih hitova, mi imamo, recimo, tri pesme koje se zovu isto. U stvari, jedna slično. Jedna je Svi će dan. Nije to, naravno, pesma među njenim najvećim hitovima. Ja imam pesmu Svi će dan. I Bogati plaču isto. Znači, ni njeni, ni moji najveći hitovi, ali eto, tako se potrafilo. A imamo i pesmu, ja imam Umiru za tom Bena, koju ona voli, čak i u jednoj emisiji je otpevala, refren, i rekla mi da je voli, baš mi je drago. A ono što je to u tvojim venama. I recimo situaciju koja će možda biti publici zanimljiva, kada je Štefanek Rvač osvojio zlato u Riju, Rvač, za našu zemlju, kada su pravili prijem u njegovu čast. S obzirom da sam ja dugo bila počasni predsednik Rvačkog kluba Partizan. I veliki si partizanovac. Da, to se zna. Da, to se zna. To, mislim, i Vrapci znaju. Direktor Rvačkog kluba Partizan Rajko me zove i kaže prijem se pravi u čast Štefaneka, svoje zlato za našu zemlju, i on mnogo voli Cecu. Jel možeš ti da je kontaktiraš da dođe? I ja nazovem da ne bude obavezujuće. Nazovem Bilju Spasić, jer znam da su bliske drugarice. Kažem, pitaj Ceki, je li raspoložena da dođe? Taj olimpijac koji je doneo zlato je obožava i to će biti iznenađenje za njega. I došla je. I mislim da je lepo. I bila je žurka za pamćenje, sigurno. Bila je žurka za pamćenje, sigurno. Pa sigurno, ali znaš, to je mnogo lepo. Znaš, osvojiš zlato za zemlju i kao ispuniti neko, ne mislim neko želju, nego taj pevač kojeg obožavaš dođe i uveliča to zaista veliko priznanje, mislim, koje je značajno za zemlju. Ne samo pojedinačno. Ko bi volao da tebi peva nekom slavlju? Kad bi mogla, na primjer, za nekom rođendanu, nekom tvom velikom slavlju, jubilarnom rođendanu, kad bi mogla da biraš? Pa Eros Ramazzotti. Skromna si. Ti si, pre svega, kažemo, pevačica, oprobala si se i kao voditeljka i kao glumica. Gde se najbolje snalaziš i šta najviše voliš? Ok, verovatno je pevanje, ali ova druga dva zanimanja... Pa ja bez muzike to za ne bi mogla da živim. Ali to uopšte nije fraza. To je živa istina. Meni je muzika impuls života. I sad kad smo već pomenuli Biljanu Spasić, ona je napisala, svem što je napisala i pesmu Ne dam ti da ostariš, koja mislim da će zaista ostati. Ona je pisala tekst Kamba muziku. Ona je napisala i pesmu Sama među ljudima, gde mislim da dosta mojih koleginica može da se pronađe. Imate jedan stih, a oko mene svetla kamere, a oko mene osmeh do prevare, a ja sama među ljudima, i da mi dva života samoće prođu, kraj tebe ja sam cela, bez tebe mrtva bela. E, ja bi bez muzike bila mrtva bela, zato što muškarci dođu i prođu. Ali mislim... Da, a muzika je nešto što te nikad neće ostaviti, niti ću ja ostaviti nju.
Tako da, što se tiče glume, ja sam uradila i tu monodramu Kad žena voli, koja se pojavila na DVD-u. Radila sam taj musical BG Blues sa Old Cat Orkestrom i Banetom Vidakovićem, po tekstu Mirjane Bobić-Mojsilović. Radila sam i komediju Ko vama dade predstavu, Jelica Sretenović, Nigor i Njena Škundrić, i to je komedija jednako onako parodija na reality show. Tako da, daske koje život znače nisu mi strane. Ovo sa Veselim devojkama je zaista toliko zaživelo. I tu pevaš? Tu i pevam i glumim. Tako da, snalazim se tu, tako kažu, mislim, čim to publika prepoznaje, ali zaista je muzika nešto što je moja najveća ljubav. Zorana, koja je tebi najznačajnija nagrada u karijeri koju si dobila? Na koju si najveća ponosna? Meni je najdraža nagrada. Ja sam 1991. Dobro, ako sam Cecu upoznala 1389. onda je logično da sam 1991. već pevala. Kraju šala. To je nagrada, ja sam predstavljala upravo RTS, televiziju Beograd na Jugoviziji. To je bila poslednja Jugovizija. Posle toga nam se zemlja raspala, pa više nije postojala Jugovizija. Ja sam predstavljala televiziju Beograd i te godine, i zajedno sa Baby Doll i grupom Sherry. I te godine je pobedila Baby Doll. Ja sam bila četvrta i to je za mene bio veliki uspeh, a bila sam jako srećna što je Baby pobedila. Meni se i ta pesma jako dopala, na toliko autentična. A s druge strane još predstavlja Beograd. Tako da smo svi bili srećni i zadovoljni. Ja četvrta, wow, a tek sam počela sa solo karijerom. Onda je usledio poziv, nažalost, pokojnog Zorana Predića, jednog vrhunskog novinara i čoveka, da predstavljam Jugoslaviju na festivalu Češme u Turskoj. Oni su taj festival organizovali između ostalog i zbog tih turističkih razloga, jer je to stvarno jedno divno letovalište. I sad dozvoli me, pitaš me, pa moram malo da budem opširnija, čisto da objasnim zašto mi je najdraža. Ja sam, 23 evropske zemlje su učestvovale. Ja sam predstavljala našu zemlju i ja sam pobedila. Bravo. I sad, ovako sa ovom vremenskom distancom, par vekova kasnije, jasno mi je što to baš nije bilo ispraćeno, zato što ja tad nisam bila poznata u svojoj zemlji, tako, ali to je tek početak moje solo karijere. Pozvala me Mira Adanja Polak i dok sam živa, to je neću zaboraviti, Beogradska kronika, i to je jedino moje gostovanje, ali ono zašto je meni ta nagrada najvažnija, zato što se čulo ime moje zemlje. Zato što kad predstavljaš sebe, okej, ali je zaista ono posebna stvar kada si ti predstavljao zemlju i osvojio to, eto da tako kažem, zlato, eto koji naši sportisti. I uvek mi je bilo nekako, šale se moje kolege, kad ja kažem, tako bi bilo lepo da kad neko pobedi, evo recimo Marija Šerifović je pobedila na Euroviziji, i to da se čuje himna, je li tako? Apsolutno. Da li si uspela da uvek sakriješ privatni život, kad si pričala o privatnom životu, da sakriješ taj deo koji si ti želala? Ili nisi uspevala u tome? Pa vidi, pa mislim i da jesam. Mislim i da jesam zato što ja ne živim u manastiru, nisam monakinja, kao što znate, a zaista se o mom privatnom životu na tu temu ne zna. Ja čak i kada sam imala nešto što se zove zajednički život, uspela sam to da sačuvam od medija, ali ne sad što glumim neko ludilo, nego to je neki moj stav od samog početka karijere. I neko ko se zabavlja sa mnom, njemu baš nije ni lako, zato što se ja javno ne pojavljujem sa nekim s kim sam u vezi, na tim događajima, znači, ali opet, zato što je to neki moj izbor, da to nekako sačuvam ako je moguće, što ja znam, možda, neću reći strah, ali neka bojazan da ako ljudi mnogo znaju, mogu tu i da utiču, da to bude neka moja oaza. Tako da ja sam jako komplikovana za zabavljanje. Ti zapravo ispostavljaš listu stvari, šta može, šta ne može. Da, da, da. Da, da, tako. Dakle, onda koncertu, ono, lista. Rider lista, da. Da, jest. Je li ti je krivo što nikada, da kažemo, nisi obukla venčanicu, ili ti nije krivo, ili si to bio svesno tvoj izbor, da kažemo? Pa moj izbor, ali stvarno moj izbor, jer mada sam je obukla u spotu, samo na vime da zaboraviš, da?
I znam da je Dejan Milićević rekao, evo i ti da obučeš venčanicu. A skoro su me zvali, bila je jedna revija venčanica i bila sam i počastvovana što su mene između tih nekih stvarno mladih zvezda, tih devojaka izabrali da ja obučem venčanicu. Međutim, imala sam neki nastup i kažem, Bože, nije mi suđeno da obučem venčanicu ni na revi. E sad, a kada je u pitanju izbor, ja zaista, kažem, samim tim što sam, to se onako u žargonu zove divlji brak, bila u toj zajednici, ja nisam to želela. Eto, imam neki animuzitet, zato što mislim da papir, ne postoji papir koji može da ti sačuva ljubav. A ako dođe do toga da se raziđemo, nekako će biti jednostavnije bez advokata, suda, jer je to ozbiljan stres. Mada moram priznati da moji najbliži prijatelji mi kažu, ma vidi bre, ako se pojavi taj neki, evo mi te već vidimo u onoj bež svedenoj sa venčanici. Ali nemam... Verujte mi, evo, mislim i na ovu vašu divnu publiku, lepo raspoloženu. Stvarno mi to nije... Nekako, samo kada je u pitanju venčanica i venčanje. Generalno, u životu, čak čini mi se stvarno, i kad sam tinejdžerka bila, uvek sam se bavila suštinom. Uvek mi je ta suština bila važna, a ne forma. Znači, ne ni šta će ko da kaže, nego da li se ja u tome dobro osjećam, da sam s nekim, zato što je to meni bitno, ne šta će da kažu ostali. I vrlo mi ne prijaju mi površni ljudi. Sve što je površno, meni je daleko, jer evo recimo naš posao podrazumeva lepo je da lepo izgledaju žene koje se bavi. Mislim i muškarci, ali nekako žene su, čini mi se, više u fokusu. Vidiš ti jako lepo izgledaš, ali sad je priča, da, nek smo rekli, aplauz spontani. Ali, znaš, ako je žena i sve mi volimo da lepo izgledamo i da se dobro osjećamo i da zračimo i da taj fizički moment, estetski, bude zadovoljan. Međutim, ako ti je samo to kvalitet, to je mnogo prazna priča. Znaš, ako se slika neka glumica, pevačica, vodite, ali je sjajna u svom poslu, pa čak i ako uradi nešto erotizovano, to mi ima mi foru, ima mi neki keč. Ali ako je samo to, to je prazna priča, ali tako isto mislim i kada su muškarci u pitanju. Znači, ono, kao ima pločice. Mislim, ako samo ima pločice, a prilično je površan, pa neću kupatilo da popločam tim pločicama. Mislim, to mora da bude zabavan, duhovit, inteligentan. Čekaj, jeste sada srećna, zaljubljena, nisi ili što da kažem? Kakav je status? Za svoji koji gledaju, koji pitaju se kakav je status? Pa ja ti malo pre rekao da o tome ne pričam. Da ćete odgovor u reprizi. Dobro. A da li si srećna kao osoba, nevezano od partnera? Meni, evo, znaš šta je meni sreća, Tozo? Meni je sreća, prvo ja obožavam svoj posao da radim. Ja sam srećna kad pevam. Dobro. Mislim, nisu to jedine situacije kad sam srećna. Ali srećna sam kad pevam i mene neki ljudi čine sreće. Čine mi putovanja, čak i kada su vezana za posao. I neki ljudi koji su duhoviti, dragi, takve biram, imam taj neki svoj mikrosvet, zabavni, šalim se na svoj račun, najslađe, veruj mi. Vidimo. I mislim da je to prava stvar. I moji prijatelji se šale na sopstveni račun. Zato što negde sam pročitala, kažu iskompleksirani se šale na tuđ račun, inteligentni na svoj. Kako sam inteligent? Da, kraju šala. Sve ok, naravno. Zato duh nas održao i mislim da je on važan. A pogotovo u ovim vremenima svedoci smo preteških i pretužnih stvari koje nam se dešavaju, nećemo o njima. Toliko je bitno sada zagrliti nekog, razmenjivati ljubav. Znači, mnogo je bitno sada razmenjivati ljubav i verovati u dobro, jer lako može da se posrne i da se ode u pravcu koji baš nije dobar. Tako je, u to ime idemo na pesmu malo. Znamo se večera Sara i Aleksa i da vidimo šta su oni spremili sve to dobro za nas. Reč jedna igra
samo da nađem zvezdu neku koja na tebe podsjeća. Zid između nas, noć pruža mi spas. Htjela bi da ti zovem ime, plakala bih, al nemam s kime. Umrla bih i dosta s time. Znaj, ipak znaj da tuža pesma na sto načina svijetu putuje. Stare slike naše vremena još uvijek tuguje, a kiša jutra opet počinju od kad sam otišla. Smejem se, a suze naviru. Kurva sudbina. E, a koja je tvoja omiljena pesma koju naručuješ u provodu? Da li su tužne, vesele pesme? Koje naručuješ? Koje voliš ti da naručuješ za svoju dušu? Pa znaš šta, različito je, ali ti moram priznati da ja najviše na svetu volim Džejove balade i imam ih u svom repertoaru. I onda je moj drug jednom, ovdje kaže, ja znam, sad sam u stvari provalio zašto ti voliš da pevaš muške balade. Kao što? Pa ti voliš u stvari kad muškarac pati. Ima tu nečega. Da. Pa šta znamo, mi patimo nešto. Jer se sladiš muškim suzama ili ne? Muškim suzama? Da li se sladiš? Pošto kažeš pa ne, retko, mada mislim da pravi muškarci se svojih suza nastide. Dobro. I da, koga, evo, pomenuli smo Džeja, pa sam gledala, mislim, Balkanskom ulicom, da je rekao, ako ti neko kaže da nikad nije plakao, nemoj da se družiš s njim. Dobro rekao. Živa istinja. Idemo sada naredni prilog. Ti si bila gost kod Slavica Đukić-Dijanović u našoj emisiji na terapiji sa Slavicom Đukić-Dijanović. I da vidimo najzanimljivije momente iz te epizode. I mislim da, iskreno vam kažem, da ću umreti željno ljubavi. Ali ne u smislu da je nisam dobila. Ne. Zaista sam bila voljena. I doživjela to i ja, eto, s početka emisije. Ja nisam taj kalkulant. Ja nisam neko ko ulazi u nešto pa razmišlja o posledicama. Mene to uopšte ne zanima. Mene zanima dok sam ovde da doživim ljubav. I zato kažem da sam zaljubljena u ljubav. I da sam ponovo rođena ili da se ponovo rodim, ja bi ta dva čoveka ponovo volela. Jedino što imam... Ali bili ste i voljeni od njih. Jes. To je bila uzajamnost. Da. Samo što ne mislim... ne mislim da su se baš isponašali viteški. Ne muški. Muški je... šta znači muški? Viteški i ljudski. Zato što smo se nekako razrešili tako da su oni nestali. Kao fantomi. A ja sam, iako sam blizanac u horoskopu, pa bi se reklo da sam tako lepršava, ja to sve jesam, ali ja sam jedno duboko emotivno biće koje, kada bi mi neko ponudio neku operaciju, šta da amputiram, ja bih amputirala svoje emocije, da ih malo smanjim na normalnu meru. Emisija je bila savršena i preteška. Koji su komentari bili posle emisije? Što su ti ljudi pisali? Toliko sam, ja sam dragoj Slavici to i prenela i slala sam joj poruke koje sam dobila. I evo, ako veruješ, ja tu emisiju nisam ni uspela da odgledam, valjda ćete mi vi to omogućiti. Ja prvo Slavicu jako poštujem i volim. Ona je toliko jedno drago i toplo biće i zahvaljujući njoj je i ova moja iskrenost i otvorenost. Ja se ne otvaram bilo kome. Ako sam već na terapiji, da krenem od detinjstva i svi imamo neke rane i ožiljke. I toliko sam, ja ne znam da li sam u životu dobila toliko komentara kao posle ove emisije. I sve sam joj slala, a onda mi je ona rekla da je ona isto to dobila. Evo, malo pre sam čula, rekoše mi dragi moj šminker, i da je
bila baš gledana. Jeste, da. A onda sad malo da pređem na ovo komičnije, pošto je na Billboardu bila ta slika moja, ja sa suzama, koliko je mene prijatelja zvalo, pa su rekli, dobro se ne olupa smo, što plače, šta se dogodilo. Zaista jedna iskrena emisija i da vam kažem svima vama, tako nešto se radi samo tamo gde si siguran. Bar u stvari pričamo o sebi. Otvaram se tamo gde znam koga imam preko puta i to je baš bila prava terapija, ali ono što je najzanimljivije u celoj priči. Koliko je meni žena pisala? Ja sve te poruke čuvam. Mnoge sam dragoj Slavici poslala, koje su mi napisale da im se isto to dogodilo. Da su nestali tako muškarci kao fantomi. I rekli su mi da, odnosno napisali na društvenim mrežama, DM-u, na Instagramu, Facebooku, nebitno, da im je ta emisija pomogla. Znaš, kad žena prepozna da nije jedina koja se to dogodilo, možda je bude malo lakše. I meni je drago da smo nekom u tom smislu pomogli. Jer ja sam stvarno bila iskrena onako do pata. I sad ne volim, malo bi bilo krivo, ne volim, ja nisam patetična. Meni kad suze krenu, moje suze su prave. I one su okej. Okej su samo kad su prave. I draga Slavica je bila i na našoj predstavi i dobili smo divnu poruku od nje. I ja se zahvaljujem i vašoj televiziji i njoj, što mislim da smo uradili jednu emisiju koja je za sva vremena. Eto, nek zvuči onako malo pretencijozno, ali zato što je ljudska i topla i mislim da je to nešto što nam u stvari... I sa porukom. I na što nam treba. Sa porukom i što nam najviše treba. Baš ta... ta neka poruka, a da nekom olakšaš, kažeš, pa vidi, nisam ja jedina koja se to dogodilo. Neću pitati kada si bila najtužnija, pitaću ti kada si bila najsrećnija. Koji je to moment kada si bila najsrećnija u životu? Pa evo ja, eto, sad da mi ne zameriš, ali stvarno nekako to vezujem za muziku, zato što je ona meni, ja to ne doživljavam kao posao, nego doživljavam... kako bih rekla, kao svoju najintimniju i najdublju emociju. Stvarno sam bila jako srećna. Vraćam se na to, iako to nije ispričano u zemlji, pričam o sebi samoj. Srećna sam bila kada se dogodilo to u Češmama, u Turskoj. Srećna sam bila kada sam pevala u Gračanici pravoslavna Nova godina. Nestala je struja. I onda dok su oni to prebacili na agregat, ili kako se to već zove, svi su popalili telefone i mi smo pevali onako na suvo, što bi rekli u žargonu, a kapela, ja to neću zaboraviti, ja sam se naježila od glave do pete, a sve to što se dešava pored manastira Gračanica, to neću zaboraviti. To je u isto vreme i sreća i tuga, da tako kažem. Tako da, uglavnom, eto, vezujem tu sreću. Sem, naravno, nekih događaja kada su u pitanju neki ljudi koji su mi bliski, koje volim i sve vezam. Meni je sreća i tuđa sreća. Ja uživam u tuđoj sreći, pričam o ljudima koji su meni bitni. Hoćemo, kad smo kod sreći, lepi trenutak, hoćemo pređemo na Saru i na Aleksu. Do čega su oni spremili za nas? Pravi moment. Ne vjerujem više ljudima kad o tebi govore. Uvek lažu, zašto ne bi sada? Ja im ne vjerujem to da ti nisi više moj. Ne daj mene sa nju, zlato sa prašinu, mog srca sišu i za umopiju. Ne daj usne za sol, moju ljubav za bol. Na nebu, na dnu, ja sam tu, ja sam tu. Ne daj mene sa nju, zlato za prašinu, mog srca sišu i za umopiju. Ne daj usne za sol,
Sad imamo našu igricu asocijacije. Ja tebi govorim jedna javnih ličnosti, te mi kažeš koja ti je prosocijacija na njih. Mnogi su tvoji prijatelji i poznaješ ih. Pa da krenemo Tina Dapčević. Da, i ja. Moja sestra od poludilu, a sad ja to smem samo u jednoj rečenici. Možeš više slobodno. Nemoj u jednoj. Daj opisno. Znači, žena zvana ludilo. Da li može tako? Jer to obuhvata sve, zato što je ona i muzičar, i glumica. Ona igra i u serijuma, igrala je i predstavu, i to sa glumcima pravim, ne sa nama, na turšicima, šalim se. Van serijski talentovana osoba, energija, harizma i moja sestra od poludilu. Dobro, Ana Bekuta? Jo, kad je Ana u pitanju, ja moram da pomenem jednu pesmu. Znaš li koja je? Ničija. A znaš koja je? Da, da. Pa to za ti si zaslužio povišicu platu, se ti pripremio svaka ti čast. Ne, zato što je ta pesma najtužnija njena od prilike. Jeste, ali ona čak nije toliko forsirala. Mislim, nekako su te Zlatiborske zore, da nabrajam, a ta pesma je nešto božanstveno. I kada je, ja mislim da je to bio Grando festival, sećam se da sam mog druga Sinišu zvala i rekla daj mi Anin broj, ja hoću da je kažem, naravno, ona je fenomenalna pevačica, ali da je, želela sam da je čestitam, pre nego što je uopšte proglašenje, to je proglašenje, nebitno, pesma ostane ili ne ostane, to je uvek najvažnije. Znači, ja sam u tu pesmu zaljubljena i, znači, Ana Bekuta, kad kažeš mene, to asocira na pesmu. Koliko li si suze isplakala uz tu pesmu, samo? Jel' tako? Svi. Mi smo isto mišli, stvarno. Da, eto vidiš. Ivana Peters, e, sad idemo. Jao, Ivana Peters, prvo, uvek mi je drago, jer gledala sam emisiju u kojoj je ona gostovala i kad je bila ta anketa, ona je van serijska pevačica i zaista kada nabrajaju ono, oni kao par pevačica koja su broj jedan u našoj zemlji, ona je uvek među prve tri, ona je zaista van serijska i pritom ona je zlata u predstavi, ja je stalno zovem Zlatoni, jedno drago biće, jedna talentovana žena, dobra majka, dobar prijatelj, draga, ma mislim, jedna je Ivana Peters. Dragana Mirković. Dragana Mirković. E, za nju me ovako, s obzirom da, što se meni sviđa najviše kod Dragane, što, recimo, na njenoj televiziji ne postoji varijanta da neko, nekog kolegu nešto, sad da nađem neki dobar izraz. Vređa. Pa vređa. E, vređa je, hvala ti to. Hvala ti to, zo. Znači, falila mi reč. Da neko vređa. I to je jako lepo, zato što ona u tom smislu štiti svoje kolege. Ona je toliko prirodna, spontana i, mislim, naravno, velika zvezda i toliko traje, tako da stvarno u tome posebno, u svojoj jednostavnosti i prirodnosti. Goc Tržan? E, sa Gocom, Goca zvana energije mu, imam jednu anegdotu koju Goca često ispriča kada smo negde zajedno u nekoj emisiji, a to je kada je bila kod mene u stanu, desila se varijanta, pošto ja sam baš poznata po tome kako se snalazim u kuhinji, gde su tu bili majstori i nameštali su mi kuhinju. I u nekom momentu je rekao čovek, jo, Zorana, od radijatora neće moći da se otvori rerna. Ja sam rekla, ma nema veze. Nema veze i onda je ona u stvari pobedila i nekako pomogla da se ipak ta rerna otvori, ili će se možda jednom otvoriti, ali moja sestra kaže da ja u rerni treba da držim milje sa cvećem. Toliko je često otvaram. I bila sam kod njenih roditelja, s obzirom da ona ima nekolicinu mačaka i da obe obožavamo mačke. I onda su mi nameštali nešto, taj neki eliminator za, ne znam već, ona traka za trčanje. E, njen tata mi je to namestio. Goca i ja nemamo istu energiju. Obe smo temperamentne, ali smo drugačije u svemu tome. Što je dobro, mislim, dosadno bi bilo da... Da ste identične kao pepeska. Da smo identične. To je mnogo dosadno, kad bi svi bili isti, ali se poštujemo i volimo. I prošle smo i taj deo kada je ona izašla iz grupe, tad je dolazila dosta kod mene tu gde je rerna se konačno mogla otvoriti. Tako da imamo divnih uspomena. Lepa Brena? Zvali su je svojevremeno ministarka radosti. Dobro. I eto, ja bih rekla ministarka radosti, zato što ne sad ove zadnje pesme koje snima, to, kako bih rekla, snima jedna zrela žena sa određenim životnim
pa je muzičkim iskustvom, ali meni će Brena uvek će mi biti asocijacija na tu neku radost. Na teresice, na helikopter, na neki vulkan dobre energije. Ministarka radosti. Dobro. Mi sad imamo naredni prilog. Uradili smo anketu na ulici i pitali građane šta misle o tebi. Jesi se plašeš da čuješ ili ne? Da. Ajde da čujemo. Ne dam da te slome godine. Da ti život leđa savije. Old school pevačica. Lepa je, lepo peva, ima lepu energiju i to je to. Jako je harizmatična. Bašno se sviđa. Da, sviđa nam se zato što navija za Partizan. Mislim da je jedna vrlo talentovna pevačica sa, da kažem, puno dara. Ima izuzetno lepu boju glasa i, da kažem, volim s vremena vreme da poslušamo njen način pevanja uopšte, da kažem, izražajan je dosta i ono, mogu reći da mi se sviđa, simpatičan je dosta. Znam za Zoranu zato što je vatreni navijač Partizana i zbog toga je i gotivim, omiljena mi je njena pesma Crna ruža. Aj pa draga je, lepo peva. Kad te boli grli me, kad je teško mrvi me. Pa kažeš? Pa, baš su me ganuli, stvarno lepo ovo čuti, lepo i ovo za Partizan je simpatično, jer se to zna, ali vjerojatno je bilo tu i ružnih komentara, pa ste vi to u montaži. Jel, nije bilo, stvarno. Stvarno nije bilo. Zato što je to deo života. Naravno. Ali hvala svim ovim ljudima od srca na ovim lepim rečima, iskreno. To znači. Jesi nekada pretraživala šta ljudi traže na Google o tebi ili nisi? Ne. Evo, mi smo izdvojili neke stvari. Dobro, baš me zanima. Zorana Pavić, težina. Stvarno, vidite njih? Da. Pa dobro, to su možda ženice koje su videle da sam se korigovala, pa mislim dovela u red. Dobro. Zorana Pavić, muž. To joj se traže. Muž. Dobro, Zorana Pavić i Dragan Bjelogrlić, to je to što ste rođaci. Zorana Pavić, operacije. Imaš neke komentare za sve ovo? Slobodno komentare. Pa vidi, vratila bi se na Dragan Bjelogrlić. Toliko puta pročitam i ne mogu da verujem. Piše ovako, nećete verovati ili ne, verovali ili ne. Ono kao, ko je sestra Dragana? Mislim, ja mislim da se to zna i niko s tim nemaše. Pritom smo i uradili i neke zajedničke pesme, nekako s Proleća, Bijela koje i ja, bili su iznenađenja na mom koncertu. Mislim, ništa tu nije spektakularno, ali dobro, možda zbog tih klikova. Super se odnosima, sve najnormalnije. Ma Bože, daleko bilo. Dragan je moja velika podrška, moram priznati. I pritom, prvo, on uopšte nije slatkorečiv. I kada on nešto pohvali, ti znaš da je to zaista tako mislio. Za sada, ne znam kada li se kaže, zadnji ili poslednji solistički koncert kad sam radila, poslao mi je poruku. Znam da si poginula oko ovog, znam da nije bilo lako kao što i nije, jer to uvek iziskuje mnogo što šta i podrazumeva stres, ali vredelo je za pamćenje. To on retko izgovori. I zato njegova pohvala ima težinu, jer nije slatkorečiv. Nego sam više u kontekstu kao sad nekog šokantnog otkrića, ali dobro, to u smislu tih klikova. Zorana Pavić, operacije. A koja je operacija? Pa ne znam, to traže. Samo ti govorim što... Pa dobro, operacije, zato što je... Ja sam imala zdravstvenih problema i ja sad stvarno nemam ništa protiv onih koji o tome pričaju javno. Ali zaista mislim da je to stvar izbora. I da je to nekako naša odluka da li ćemo o tome da pričamo ili ne. I kao, znaš, nekom ćeš da... To je toliko sve individualno. Ja sam imala i taj hormonski poremećaj zbog kojeg sam i bila i naduta i tako dalje. I to je opet individualno. To nije stvar koja sad treba da važi za svaku ženu koja ima sličan problem. I ja... A pritom sam i od tih da nekako, ako već ne pričam i o nekim zaista privatnim spektaklima u pozitivnom smislu kojima se dešavaju, pa mogu i to nekako da sačuvam za sebe. Ali i kad se pojavilo da sam operisala, to ne ušte nije to. Ali ono, kad demantuješ, pa ti si u ovom poslu, to je, kako ono kažu, kao, znaš, objavi se vest i sad ti demantuješ, to je već jastuk koji je ovako raspršio se sa sve onim perijem i sad ti kao skupljaš perije. Nek misli ko šta hoće. Znaš, nekad kaže, ili ovo je istina? A, istina je još gore. Znaš, i završi priču. Istina je još gore.
I za kraj, Zorana Pavić, godište. Zanima koji si godište? Da. Pa, znači, obično ljudi sede kao i komentarišu koja je ono koliko godina ima, pa ukucaju koja je godina. Ne, ali piše na Wikipediji, ja svaku svoju godinu nosim. Dobro. Ali stvarno je nosim i nemam uopšte problem. 65. godište, pa sad izračunajte. Koliko je to? 78. A kada su godine u pitanju, pošto tu postoji određena diskriminacija na koju ja uvek reagujem, ne kad sam ja u pitanju, nego kada prozivaju druge žene. Godine su zaista samo broj. I u tom smislu, taj duh je toliko važan, zato što kada su oba pola u pitanju, da se razumemo, u okruženju imam neke ljude koji, odnosno u okruženju, ne družim, nego koji imaju jako malo godina, koji su tako mrtva puvala. I postoje, recimo, osobe koje su starije od mene, što nije baš lako biti starije od mene, koje su pune energije. Taj duh, znači ti ne možeš da imaš, evo sad koliko imam, 33 godine, kožu kao kada si bila tinejdžerka. Ja sam zahvalna i Laserskom centru Mirjan što mogu da koristim te usluge. Nemojte mi zameriti, mala reklama. Nije reklama, nego zašto da ne kažem. Imam i taj divan ugovor i srećna sam da to mogu da koristim. I promenila sam ishranu i, Bogu hvala, rešila te neke zdravstvene probleme. Ne možeš ti šta god uradio da imaš kožu kao kada si bila tinejdžerka. Ali možeš da budeš negovan. I jako je važno, nije fraza, da neguješ svoju dušu. Jer toliko ti se na licu vidi, možeš ti da se botoksiraš. Ja to recimo nisam koristila. Bogu hvala, eto, te lasere mogu da koristim i onim, zato što ovaj posao podrazumeva putovanja, nespavanje. Uvek se taj umor vidi. I ti da se osvežeš, jel tako? Međutim, šta god uradio na licu, ako ti je duša čemer, da tako kažem, i ako si namčar i loš čovek, nema tog botoksa koji to može da... Stvarno, nije... Ja ovo ne pričam kao dobro zvuči. Verujte mi, ja to stvarno... U stvari nešto mislim, nego što to govore činjenice. Gledaj, Zorana, proletalo nam je vreme. Da, gotovi smo. Prekidemo, da. Pa ja moram i u reprizu da dođem. Moraš, apsolutno. Hvala ti mnogo na gostovanju. Hvala što ću gledati emisiju, gledat ćeš reprizu, verujem. Da. Hvala vam, dragi gledalci. Vidimo se 7 dana, to je Laku noć i doviđenja.